Sve ste burazeri, dobrodošli u novom klipu novog update-a Brawl Starsa. Kao što vidite, imamo ovdje gore u, kako se sad zove, Trahi Roadu Bula. Sad sam ga odključio, u stvari nisam još, ali igram sad s početka sve, ne mogu i dalje ovaj brawler što treba da stigne, to je mislim, čekaj, kako se zove, ovi, Chromatic brawler, ne znam još uvijek kako se zove, ali ne može izaći. Opa, vidi mapu, ja nisam ovo primetio, vidi kako dobra mapa, čekaj što sve ima, aj sad ću ući u Skype, obavezno me zapratite. Ne znam da ću kupiti, što je ovo? Ovo neka Mika ima masku kao, otko ja znam, ima ovdje nekih čudnih stvari, i to je ovo što je trebalo da se bude. Što sad? Koči bre. Ja ću da me zalutim, gdje? Dođi ovamo, dođi. Ubio me. Tako, baci. Meni je čudno ovo. Ne znam nikako dobra grafika. Ima lepe stvari, žgunjevi su promenjeni, što ja vidim. Ruke ovoga. Dođi ti ovamo. A ti u mene pucaš, ja pa... A daj bre. Pucaj ga, što čekaš. Ovo map mi se mnogo sviđa. Ima nekih stvari koje ja ne znam šta je to. Kad se pobedi, pa znate onu animaciju kada sve to bude srećno, to sve promijenjeno je. To već nisam ni znao. Jučer je izašao novi update, a možda prekoče zato što ja nisam igrao puno dana Brawl Stars. Pegaj bre sad, pali ulti, da si bre, toliko kretne. Gdje sad onaj, Užni Gemčić, vidim te, gdje sad, ne, dobre brate, ajde sada, nazad, ko mene upuću, ja vidim da njega, da bi si imao ulti, ti puciš onako što ne treba. Daj, sad rukaj! Ne! Kupi! Beži! Bežite od mene bre, ja sam jako od vas. Ja sam pro u igrici. Brawl Stars. Rokaj! Jo, evo ga ovaj kreten. I kuku, koliko si imao health-a. A dobro, evo je ta animacija. Ja sam stao play. Moram ti ima kao u Batu. Tako mi liči. Ok, 100 coinsa, u stvari tokena. Ne znam da kažem. Daj ideš malo. Ok, ajde da sključimo Bula. Ok, evo ga taj broj. Brawl Stars zato što sam bio pijan. Šalim se. Sam vi stavljam drugu PUBG. I Clash Royale. Ne znam nija šta je, budem ga pre nas.
Bacite like i subscribe. Obavezno. Da li želite reklamiranje kanala vašeg? To vas hoću pitam ili ništa. Uvijek vam pišem komentar da hoćete reklamu. Ništa. To je pitno. Gdje ovdje? Ajde ti mama. Čekaj bre. Ajde Ronaldo. Ništa. Messi. Ja više volim Messi nego Ronaldo. Onako ko mi bolji Messi. Ajde ruka. Ja sad deši. Daj bre. Šta čekaš bre, uzni? Si smotan. Tako mu zakucaj. Tačno u čelo. Što nisam ja start play? Tako ja znam. Tako to Kenny. Ne znam kako se zove taj novi brawler. Ne znam šta je sljedeće. A sljedeće je Mega Box. Daj bre. Ne mogu. Zato što nemaš. Nemam konj. Gledamo bre. Šta mi je ljudi? Ovo mi se snije. Šta mi je bre? Ja sam isti jedan pijan. Uđite u ovaj klub BS Balkan. Ima baš 19 likova u ovaj. To nije moj, nego možda je Ducky Jet. Tako da. Ok, daj još jednu rundu pa završavamo klip. Bacite like i subscribe, budite aktivni na mom kanalu. I pratite me na videima. Ok, sad sam još i slowdown, da nisam vidio. Bul. Što nisam ja uzeo bula bre? Ja sam smotan. A neće priđe majmun. Kako bre ne pogodim kutiju bre? Reste sad. Dođi ti. Ovamo. Pobeže mi. Juri ga. Što bi ga ja jurio? Gledaj koliko lika ovdje oko mene. Sad. Daj džabe sam upalio loot. Šta mi je bre? Ja sam loot. Pišite mi komentarima, ja sam loot. Friends. Vidio vas. Dođe vamo. Daj gledaj. Hoćeš, skačeš. Šalja. Džabe ideš unutra. Što sad bio? Vidi kako se približio slika. WTF bre, ovo nikad nije se desio. Nikad bre. I nadam se da se svidio ovaj klip. Ako želite još ovakvih epizoda, bacite like i subscribe. Napišite komentar da li želite reklamu, PUBG-a, lite, šta vi želite, bla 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 bla. I mislim u sljedećoj epizodi. I čao!